I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Minecraft preživljavanje na telefonu. Ako ne bude svaki dan videa, to je zato što imam školu i tako sve to. I ajde mi sada da ne odugovlačimo, nego da idemo na Minecraft. Sada, kao što možete da vidite u inventoriju, ja sam već bio malo pre započeo ovaj svet. I sada ćemo krenuti da igramo. I ja se nadam da će vam se svidjeti serija. Ako vam se svidi serija, obavezno bacite like i subscribe. Da bi mogao imati puno subscribera. Da dođem bar do 5 subscribera, to mi je cilj za danas. Ako se ovdje nešto ne snalazim, nisam dugo igrao, pa nemojte hejtovati. Ljudi, sada ćemo da pravimo drva, mislim ne drva, nego ćemo da pravimo alate sa kojima ćemo se boriti protiv čudovišta, to već znate, barem ste možda jednom igrali Minecraft. Ako niste, ne znam šta. Ovako ćemo napred 12 stikova. Dijamo bizem, vamo stavim. Sad da uđemo vamo, da napravimo jedan mač, jednu sekiru i jedan pikeks. Ovo ćemo da stavimo ovamo i to je to. I sada idemo po hranu. Vidjeli ste da već imam malo hrane, ali to mi je malo, moram još i... Pa da se glamice. Dobar dan. I sad idemo da skupljamo vunu da bi napravili krevet. Treba nam još 2 vune da bi napravili krevet. Ako me ne čujete od ovci i tako toga, ne znam kako da sklonim taj zvuk, ali nebitno. I obavezno da me podržite, jer sam počeo da snimam pre 3 meseca i nisam htio da snimam jer napravio sam malo pauzu zbog škole i tako dalje, zbog fudbala i svega. Sada da se mi bacimo na igranje. Sad ćemo da krenemo da cepamo još drva i da pravimo kuću. I da onda napravimo kamene stvari i da bimo, izvinjavam se ljudi, da bi mogli da brže kopamo, da brže ubijamo i svašta. Svašta brže da radimo. Samo jedno pitanje. Da li vi ljudi pravite lopatu kada igrate Minecraft i hoe? Ja pravim ponekada. U komentaru mi napišite da li pravite, pošto ja ne pravim. A sada idemo da cepamo malo. Da vidimo koliko smo nacepali. Dobro, 6 smo nacepali. Dobro. Crafting table. Obavezno mora ovdje da mi bude. Dođi. Opa, ovčica. A sam imam maš. Imamo taman vune za krevet. Sad ćemo da ga napravimo.
tako. Tako, jedan krevet. Tako da pokupimo sve stvari, da stavimo ovamo. Krevet i crafting table treba da mi budu na oko. Sada mi je lijepo da se bacimo na cepanje drva. Napravili smo mač, pickaxe, axe i to će nam biti to od stvari. Tako. Sad idemo na traženje sela. Mislim, nećemo prvo selo da tražimo. Nacepali smo dovoljno drva. Sad idemo selo da tražimo. Samo ja da jedem, ili morate malo sačekati. Tako. Sad idemo. Ajte ljudi za mnom. Idemo da tražimo selo. I bit će malo zeznuto ubijati iron golema. Još malo pa će noć. Vidite tamo da zalazi sunce. Moram da požurim. Moram požuriti. Malovčica. Nju neću da kečem. Jer ako ja nju kečem, iz jednog hita ću je roknuti. Malama. Šta je ovo ljudi sa malim životinjama? Ja mislim da je ljudi vreme da se prespava. Evo nas u novom danu. Novi dan, nova avantura. Krećemo. Eno ga selo! Taman što smo rekli. Ljudi, taman što sam rekao. Sad idemo brzo u selo. Brzinom munje. Idemo u selo. Ajmo brzinu svetlosti. Trebaju nam bale. Izvinite ljudi, malo ste ne da jedem. Malo ste morali sačekati zato što sam nešto sklonio sa ovoj stola gde snimam. Nešto što mi nije bilo potrebno. Ljudi, ja se stvarno izvinjavam. Nešto malo kašljem, što možete da vidite, mislim što možete da čujete po meni. Sada ljudi nakupimo bale, idemo da istražujemo kuće. Idemo. Dobro, da ima chest. Ništa specijalno. Samo gres i ovi saplinzi. Idemo sad kuća broj 2, ovdje nema chesta. Da vidimo, da li ovdje ima. Nema ni ovdje chesta. Evo ga villager. Jel prodaješ nešto? Joj. On otišao sada da se golem utuši. Ne! Ljudi, ovo je zeznuto. Eno ga tamo golem. Ljudi, tamo golem. A ja pokušao da tradam seljaka. Ljudi, ja ne znam da li da rizikujem. Dođem tamo do njega. A šta, možda nije ni vidio.
Šta se ja bojim? Mislim, neću da idem kod njega. On je, brat, udario sam seljaka. Bit će mi mozak. Najjače. Ljudi, nećemo se više zezati. Idemo da mu priđemo. Šta će mi biti? Šta će mi biti? Pođi se. Evo, vidite? Neće mi ništa. To! Furnara. Nije furnas. Do! Hleb i kapica. Što će nam poslužiti. Sada ćemo da stavimo kapicu na glavu. Tako, ljudi. Sada idemo da tražimo Desert Temple. Jel vi vidite to što ja vidim? Ruined portal i selo. I kako se zove ovaj bajom? Nemam pojma. Nešto nam... Ne znam. Nije ni bitno. Ajmo mi brzinom svetlosti do portala. Samo da ovdje nema neki Ocean Monument. Jer ako bude Ocean Monumenta, bit će zeznuto. Gdje je čest? Gdje? Nemojte me da ne kažem šta sad. Neću da psujem. Ovo treba da bude dobar kanal. To! Dobro. Ne treba mi okolog. I ovo mi ne treba. Ajmo sada brzinom svetlosti. Brzinom svetlosti. Desert liquid. Idemo. Sad idemo, ljudi, da tražimo Desert Temple, pošto vidite da smo u dezertu. Ljudi, samo ponovo da vas podsjetim. Ovaj serijal će se nastavljati iz dana u dan. Ja bar tako mislim. Ili možda neće, ili će možda biti video svaki drugi dan ili treći. To se tek mora vidjeti. Da li će biti sutra, preksutra, naksutra i tako. Ne da postavim bangu i Minecraft ovaj. Moram ja da jedem. I idemo. I ljudi, evo nas ponovo u dezertu. Šta je ovo? Pola dezert, pola ovaj bajom. I malo ovoga. Sad kad nađem mangrove bajom ili cherry bajom. Ljudi, idemo sada u ovaj istraživanje sveta. Da vidimo šta sve ima u ovom svetu. Evo ga, napokon. Napokon neki drugi bajom. Sad ljudi samo da jedemo i krećemo ponovo. Da istražujemo.
po svetu. Ovdje znam da ima sela, svašta ovdje ima, to ćemo morati da nađemo. U roku od nekoliko epizoda. Jer ako ne nađemo u roku od toliko epizoda, ne znam. Onda probat ćemo sada da nađemo. Evo ga, akacija, ovdje oak, visi baba, nije to visi baba, ne pojma. Čekaj, pa ja nisam stavio boots. Evo ga. Sad sam opremljen malo. I ljudi, ako ne pričam tokom videa, to je zato što da vam ne budem bučan, da bude kao puno da ja puno pričam. Ali ja mislim da se to nikada neće desiti. Ali zato krenimo na posao. Mislim, samo ovdje istražujemo i gledamo šta ima. Ljudi, ja mislim da ćemo ovdje stati. Ja se nadam da vam se svideo ovo preživljavanje i bit će još ovog serijala. Vi se ne brinite. Znači, bitno mi je samo da lajkujete, komentarišete, šerujete i subscribe-ujete se. I čao!